Beogradska policija je u saradnji sa višim javnim tužilaštvom locirala i uhapsila 35-godišnjeg BS zbog sumnje da je jedan od izvršilaca krivičnog dela teško ubistvo nad 39-godišnjakom 17. februara u Zemunu. Policija je osumnjičenog uhapsila prilikom pokušaja bekstva u susednu državu. Njemu je određeno zadržavanje do 48 časova i on će uz krivičnu prijavu biti priveden nadležnom tužilaštvu, saopšteno iz MUP-a. Beogradski mediji prenose da je privedena i 30-godišnja devojka DZ zbog sumnje da je pomagala osumnjičenom da pobegne iz Srbije.